Da, mislim da nije, da ne postoji razlog da neke loše priče osuđuju ovde. Mislim da nisu svojim odlukom uticali na rezultat, ni na jedan rezultat. I da ako su pravili greške da je bilo izbalansirano, nije jedno to. Kažem, nisam ekspert za suđenje, ali mislim da nema povoda takvim komentarima. Problem gledalaca je evidentan, polufinala ok, ali četvrtfinala su gledali po 2.500 ljudi. Da, stvarno je ispod svakog očekivanja, da kažem, i ne znam zbog čega je došlo do toga, ali to je veliki propust. Kakva dobra utakmica, strašno, meni je ovo bilo ekstra utakmica iz Srbije i Slovenije, ambijent, publika fenomenalna i jedna i druga, znači stvarno pravo finale, pravi spektakl. Sad, emocije, naravno, ja se radujem, meni je drago što je uspelo, zato što znam koliko truda su uložili ljudi u Košarkaškom savezu Slovenije sa generalnim sekretarom Rašom Isterovićom, da su doveli Igora Kokoškova, da su naturalizirali Randolfa. Znači, stvarno, verujte mi da je tu puno posle trebalo da se radi i pre svega mi je to izuzetno drago baš i zbog tih ljudi. Ladies and gentlemen, FIBA Eurobasket 2017 champions, Slovenia!
nažalost, eto, poraz u poslednjoj utakmici na turniru. Trenutno smo tužni i razočarani posle poraza, ali nadam se da će kad se emocije slegnu, da ćemo biti svesni uspeha koji smo napravili. Mali pravi čuda, realno. Budimo realni, mali pravi čuda, mali je ekstra. Kao opet kažem, ja pričam to kao što svi pričaju, tako kažem ja. Nema tu neke skromnosti. Ima on ovaj turnir odigrao odlično, možda prve dve utakmice odigrao malo slabije da kažem, ali ostale utakmice stvarno sve što igra kompletno, igra je dobro, igra je odlično. Semafor je ugašen, koševi su spušteni, završeno je 40. evropsko prvenstvo u košarci. Srbija je njemu osvojila srebro. Iz Istanbula za produžetak Marko Ljubomirović.